za nekretnine lobby, srušit ćeš mi Medena setup. Medena ne mogu tako da snimam. A da, ali Medena ne mogu se. Dosta ne možeš, ni slučajno. Ja se izvinjam, ali je nemoguće. Ja ne znam što se dešava s njom. Nemoj da ti je palo na pamet. Dobar dan i dobrodošli u novi video. Nadam se da ste svi dobro. Mi smo, evo, kao što vidite iza mene, ima malo snega, jutros je padao, ali nije to ništa strašno i mislim da Kanada zaostaje za svetskim trendovima što se tiče snega. Ne znam šta se dešava, svuda je pao, okovao, a kod nas još uvek ništa. Malo ujutru padne i onda se popodne pretvori u kišu i još uvek ništa. Znači, evo, decembar, a snega pravog još nema u Kanadi. Ovaj video danas počinjemo sa sponzorima. Šalim se, nisu sponzori, ali je ovo moje javna zahvalnica, moja javna zahvalnica, jer je pre neki dan na moju kućnu adresu stigao jedan ranac, žute boje, moje omiljene. I baš sam onako, kako da kažem, baš sam se iznenadila. Ranac mi je poslala mama. Mama, hvala ti puno, evo, moram u privatne svrhe da koristim moj kanal. Hvala ti puno na rancu, evo već sam ga popunila, nosim ga uveliko i hvala ti što si setila mene, taman će mi se slažu uz patike. Znači, kupljen je u Beogradu, u Srbiji, tako da, eto, kome se sviđa, ko voli nek izvoli, ako nekog zanima, pitajte u komentarima, pa ću pitati mamu gde je kupila i koliko je platila da vam javim. Ali glavno, mama, hvala ti još jednom, stvarno mi se sviđa, stvarno sam oduševljena, boja, maltene identična nijansa kao i moje nove patike koje ste videli. Danas sam htjela da vam odgovorim na neka pitanja vezano za posljednji video, odakle sam izvukla pitanja, ali u stvari se odnosi na ovaj naš, kako bih rekla, serijal Kupujem kuću. Dosta vas piše komentare i htjela sam neke stvari da razjasnimo, da pričam ono što jeste, a nešto ću izneti i svoje mišljenje kako ja vidim neku situaciju. Izvukla sam neka pitanja da vam odgovorim, tako da krećemo sada. Prvo pitanje je bilo, pitao me Figure, on se nekad pojavi pa nestane sa mog kanala, kaže da jeste li kupili novo auto pa sad kupujete i kuću. Onaj ko nas prati, ko je naš, ne da kažem verni pratioc, ali ko nas prati i gleda, zna da smo gledali auto da kupimo, znate da ja ni ne krijem, moj auto je u katastrofalnom stanju, pitanje je dana kad će da stane. Bukvalno je pitanje dana kad će da stane, auto smo gledali da kupimo i sve znate, išli smo kroz to zajedno, ali ga nismo uzeli jer imamo neke druge prioritete koje hoćemo da završimo. Znači, nisam kupila novo auto, da li ću kupiti nov, da li ću kupiti polovan kad završim prvo ovu, da kažem tako, transakciju o kojoj ćemo pričati danas, koju ćemo spomenuti danas, a pričati detaljnije u nekom drugom videu, onda će auto doći na red. Jeste hitan i bitan, ali za posao gde ja radim mogu da idem i autobusom, se žrtvom, ako baš sad stane u ovom momentu gde smo ne u stisci s novcem, ali jednostavno mora pametno da se raspoloži. Znači, auto nismo kupili, pa kaže, pa sad kupujete i kuću. Kuću smo kupili. Mi smo kupili, to opet negde leti u vazduhu. Mi smo kuću našli, dali ponudu, ponuda je prihvaćena, dali smo depozit od $20.000 sa nekim uslovima, kao i što svaki kupac postavi svoje uslove kada kupuje kuću. Tu smo pregovarali, nagovarali, spuštali cenu, dizali cenu, ali to ćemo svakako u nekom od drugih videa da vam snimimo kako je prošao taj proces, naš proces kupovine te druge kuće koja će nam služiti samo u tome da samu sebe otplaćuje. Znači, nećemo živjeti u dve kuće, nemam dve kuće, nismo ništa sad bogati i to uzimamo na kredit. Neki kažu ropstvo, neki kažu nije, ako je ropstvo, pa ja nadamo se da će sama sebe da otplaćuje, pa u neko dogledno doba, za 5 godina ako ne ide, da je prodamo, ako bude neki bum da zaradimo, ako ne, kada deca odluče da se osamostale ili kako god da dođe, da dobiju recimo kuću sa
pola isplaćenim kreditom ili nekim delom ili kako god već. Nebitno je, znači neću ja živjeti u 2 kuće, to je sigurno, niti mogu da živim u 2 kuće, ni ta druga kuća nam je investicija. Tako da, ali to ćemo pričati u drugom videu. Mogu samo da vam kažem da je closing date ili ti datum zatvaranja i preuzimanja kuće tek u februaru. Ja mislim 19. februara ili 16. da vas ne slažem, opet pričat ćemo u nekom drugom videu. Tu kuću u ovom momentu ne možem da vam snimamo jer su unutra stanari koji žive i verovatno ne bi bili saglasni sa tim da se snima. I svaki put kada odemo da vidimo kuću, oni su tamo. Tako da, eto, ima neka prepreka, ali opet to ćemo u nekom drugom videu ako vas zanima ranije ili kasnije da pričamo o tome, ali verovatno i pre tog februara kad je closing date da ćemo pričati o tome kako su naše iskustva. Znači nismo uzeli auto, uzeli smo kuću. Kada završimo taj closing date, kad vidimo suma sumarom gde smo, šta smo, onda auto dolazi na red. I sad su generalno pitanja vezana za ovaj moj posljednji video gdje sam ja snimila onu kuću od $350.000. I onda ćemo malo da prođemo kroz ta pitanja i da se ja nadovežem sa mojim mišljenjem i iskustvom. Branimir, da ne čitam celo, ali samo ću ovako ove nazive. Branimir kaže za $350.000 kanadskih može se kupiti bolja kuća. Oni mogu samo dobiti niže od prilike $200.000, ta kuća mora da se sređuje. Tačno tako. Zašto sam snimala tu kuću? Prvo, zato što je blizu mene. Bio je taj open house, otvorena kuća gdje može da se posjeti. I najvažniji, ne najvažniji razlog, ali najviše zašto sam je snimala, uvek mi govorite za one kuće koje smo mi snimali u našem domenu koje možemo da kupimo, ste govorili da su skupe i da nisu ništa posebno za te novce. Da se razumemo, cena kuće u Kanadi je takva kakva jeste. Opet varira. Za pola sata od nas ovdje udaljen grad je kuća koja je ovdje $350.000, tamo bi koštala 450-500 ili u nekom manjem mjestu bi koštala jeftinije, u Vancouveru bi bila još mnogo skuplja, tako da sve zavisi od zemljišta, od provincije, gdje se nalazite, tako da je to varijabilno. Uglavnom, cenu kuće odlučuje zemljište ili ti takse koje se plaćaju. Mi od kad imamo našu ovu kuću, prvu sad u kojoj ja sad snimam i s koje snimamo sve videe, taksa nije pala ni jedne godine. Znači, ako će da padne cena kuće, mora padne i taksa. Nama taksa nikad nije pala, znači porez koji plaćamo na kuću i zemljište nikad nije pao, tako da samim tim, znači, tako se određuje cena kuće. Znači, to je jedan od razloga zašto sam snimila tu kuću. I želim da odgovorim na ovo pitanje. Željka mi je postavila, ona je naša verna pratiteljka, mislim verna uvek komentariše i prati sve naše videe, sa nama je od početka, od kada mi imamo YouTube kanal. I ona mi je stvarno lep komentar napisala što ja nekad i zaboravim, jer ja kako se koncentrišem da idem da snimim kuću, ja pričam o toj kući i pokažem kako izgleda i koliko novaca košta. I onda je ona rekla, ova kuća jeste katastrofa, zemljište je na prodaju. Morat ćete pitati Milicu da vam pored ovih ruševina jednom prikaže i normalne kuće, čisto da vidite koliko je Kanada bedna zemlja. A tako ponosno stoji među 7 najrazvijenijih u svetu. Uostalom, nije vaša krivica i ja bih tako pomislila kada bi videla ovaj video. Misleći da je ova kuća uobičajena pojava u Kanadi. Samo za vašu informaciju, u Kanadi većina ljudi žive u humanim uslovima i prelepim, toplim, uređenim i skupim kućama. Sažaljenje nije neophodno. Željka, slažem se sa tobom i slažem se da je to moj propust, gde ja nisam rekla da je ova kuća izuzetak. Jednostavno sam smetnula suma. Znači, ova kuća je 350.000, neka se proda i za 300 ako se proda, jer neće, ima i pitanje tu od Nataše isto, koja je naša verna pratiteljka, ajde taman ću i da uvežem. Ona je pitala da li izlazi inspekcija kada kupuješ kuću. Izlazi ako je platiš, ako zahtevaš. Ja mogu da kažem, hoću da kupim kuću takvu kakva jeste, videla sam kako jeste, kako nije, u kakvom je stanju i ja ću da je kupim. Naravno da izlazi inspekcija. Mi smo za ovu našu drugu kuću koju smo kupili, kaparisali, kako god već dali ponudu koja je prihvaćena. Znači, samo zavisi od jednog uslova da li će biti naša ili neće. Mi smo platili inspekciju koju smo mi našli za $650. Eto, sad ću vam reći, mada sam to možda trebala da ostavim za drugi video.
Znači, jednostavno hoću da izvedem onu kuću koju smo mi uzeli, ovu drugu, za te novce koje smo platili je meni bilo malo klimavo. Zašto je tako povoljna cena? Mislim, povoljna. U odnosu na ostale kuće koje smo gledali, zato smo izveli inspekciju da imamo šta se tu dešava. Prikupili su papirologiju, sve što smo mogli, prethodne neke stvari ako su se radile na kući, kako su se radile, šta se radilo. Znači sve smo to prikupili, naravno, pa neću da kupim mačku u džaku, mogu ja da vidim. Kao što sam u ovoj kući od 350.000 videla da odmah u prvoj sobi kad sam ušla ili drugoj koja je bila da je puko zid, znači ne valja temelj, a samim tim kad smo ušli u kuhinji videli da ne valja. I onda sam posle sa onom agentom za nekretnine sišla u podrum gde je ona mene pokazivala nešto i ona gledala odokativno. Međutim, ja vidim na pola kući da je puko temelj uzduž. Mislim onako da ima procep. Ona kaže da, ali u kući se navilo. Pa u kuhinji se navio frižider, pa navio se u kuhinji zato što je na pola pukla kuća i onda se sleže. Tako da, se vratimo. Željka, u pravu si skroz i ovim putem sam htjela da vas zamolim, evo dok smo još u početku videa, dok vam držim pažnju, da mi napišete kakvu bi kuću voljeli da vam snimim i do koje cene, recimo. Jer imam u planu da snimim bar još jednu kuću na malo skupljoj strani. Neću da vas vodim u kući od 2 miliona, ja ne mogu sebi da je priuštim i neću da je snimam uopšte. Niti to mi je opet iz krajnosti, u ovoj krajnosti koju sam ja otišla od jeftine kući, to bi mi bila krajnost da bude baš skupa kuća, ali recimo imam u planu da vam snimim kuću, eto recimo normalniju za život i možda sa potencijalom za iznajmljivanje i ekstra zarade. I imam u planu da vam snimim jedan stan u zgradi, koliko košta i koji su još propratni troškovi. Tako da bih voljela u komentarima mi napišete recimo do koje cifre bi voljeli da vidite kuću i stan. Znači ovdje ima stvarno varira sve i svako može da bupne cenu za kuću koju god hoće, pa ako se proda, proda, ako se ne proda, ne proda, ali uglavnom zna se otprilike gdje je zemljište, kolika je taksa za to zemljište, to jest porez i od toga se onda recimo dalje gleda vrednost kući. Naravno utiču i mnoge druge stvari, ali ajde recimo tako da kažem. Dirk Bloom, ti misliš da su sve kuće u Kanadi ovakve i u ovakvom stanju? Naravno da nisu. Ko živi u ovakvim kućama? U većini slučajeva podstanar ili novo pridošli u Kanadu, pa im je ta kuća za početak. U stvari ni oni jer bi oni kupili kuću u malo boljem stanju. Ovakva kuća u Kanadi nije više ni za rentanje jer je dovedena u takvo stanje i ona je samo za nekoga ko će je obnoviti od temelja. Cena ove kuće je verovatno samo za vrednost zemlje, pogrešno prezentovano, čak i u opisu gdje se prodaje kuće, kaže se to da je za ulagače. Imam, ja mislim, još jedan komentar gdje ja na početku videa pričam sa onom agentom za prodaju i da sam joj rekla da je to investment, ali ne investment da bi ja srušila kuću i gradila novu, jer ja novaca za to nemam, nego investment u smislu da je kupimo i da izdajemo ljudima i da kuće samo sebe otplaćuje. Kuća jeste dovedena do tog stanja kakvog jeste. Kuća košta 350.000 jer mislim da je ova kuća, pa recimo da kažemo da je prvi vlasnik i da je kupio tu kuću za nekih 60, 70, 80.000 dolara, da je živeo možda u njoj, izdavao i kuća je došla više do stanja gdje ne može ni da se našminka za prodaju. Eto, vidjeli ste sami šta sam snimila. Tako da to je, ja mislim, jedna od retkih kuće koja je još uvijek od prvog vlasnika, tako da bi vlasnik bio tu na zaradi možda čak i 2 puta da je proda za te novce. I da je proda za 300.000, on je 3 puta zaradio na toj kući ili se samo sebe otplaćivala, ili ja znam da su podstanari bili u toj kući. Tako da nisu sve kuće u Kanadi. Nije ovakva kuća, možda u Kanadi ih ima recimo da kažem 20%. Da su baš neodržavane. Ima stare kuće. Naša kuća je stara u kojoj mi živimo. Ova kuća je zidana 1951. ali je skroz u ok stanju. Temelji su ok. Tako da stvarno nije. Meni je stvarno žao ako ste me pogrešno razumeli u tom videu, ali generalno ko prati nas i ovaj naš serijal, tako da smo obilazili eto i malo skuplje kuće.
Sve kuće su montažne, kaže Minica, a kreditno ropstvo maltene doživotno. Montažne, ne znam da li to spada, verovatno spada u montažne, kao u Srbiji što se rade montažne kuće. Kanada i Amerika ovako zidaju prave kuće, već koliko dugo postoje te zemlje, tako da ja tu stvarno ne mogu da pričam. Ja nisam nikad ušla u zidanu kuću u Kanadi, niti sam videla da je neko zidao kuću sa ciglom ovde. Eto. 100 metara od nas se gradi vrtić na sprat, koji je isto tako odrađen sa tim daskama, drvetom, tako da tako se zida, da nešto ne valja. Nisam videla ni jednu kuću da se srušila. Ja, kažem, nisam videla, tako da verovatno tu ima nešto dobro sa te strane, tako da stvarno ne mogu da polemišem o tome. Svaki put da pričamo, jednostavno takav je stil gradnje kuće u Kanadi i u Americi, da li su barake, da li nisu. Vetrovi jaki duvaju ovde, niti sam videla da je nekom odnet krov, niti da je vetar oduvao kuću, tako da stvarno ne mogu da sad ja pričam i da kažem sad zašto oni ne zidaju. Žive ljudi 200 godina u kućama od drveta, tako da i ne žale se. Kreditno ropstvo maltene doživotno. Ja se sa tim ne slažem. Ako je neko pametan i zna pametno da uradi, onda nema kreditnog ropstva, nema potrebe da se kreditno robuje. Vi kao što znate, mi živimo ovde na glavnom spratu, mislim na u prizemlju u kući. Naš podrum izgleda ružno kad kažeš podrum. Niži level ove kuće mi izdajemo, tako da nam oni maltene otplaćuju nam ceo ratu za kredit, a račune mi primamo, tako da maltene to vam je kao da živite u otplaćenom stanu ili otplaćenoj kući i plaćate samo račune. Neki kažu dali smo svoj deo privatnosti. To vam je kao kada živite u zgradi, eto recimo. Isto tako možemo da poredimo naš život sa stanarima ispod nas, isto kao da živimo u zgradi. Možda čak je i privatnije. Tako da nemamo kreditno ropstvo i ovu drugu kuću koju smo uzeli isto imamo u planu da sama sebe otplati, pa nek je plaćam ja i $500 mesečno, opet gde imaš ti za $500 da na kraju krajeva dobiješ kuću ili stan. Tako da mi to ropstvo ne osjećamo jer smo već kada smo kupovali kući znali gde smo došli u koju zemlju, da nemamo nikog da može da nam priskoči, da nam pomogne u materijalnom smislu, zato što smo sami ovde i onda smo imali viziju kako bi ta kuća izgledala, šta želimo od te kuće, kako želimo da živimo, tako da ne osjećamo to kreditno ropstvo. Konkretno mi. Jesmo žrtvovali jedan deo nečega, ne znam ja čega, nemam problem sa tim, ali ne osjećam to. Evo, Đurđica kaže, nisu to kuće, Amerika i Kanada gradi barake. I onda je Almaza odgovaraš, a ti misliš kako bi tvoja bila posle 70 godina da u njoj ništa ne popravljaš, ništa bolje od ove, verovatno i gora. Jeste. Ova kuća, znači, koju sam snimila posljednju, nije održavana, nije ulagano u nju ništa, nego je samo maskirano do momenta gde više ne može da se maskira. Vetasler kaže, pročitala sam, mislim, lepo, jel imate glasanje ovdje u sljedećoj epizodi se kupuje tačno šta? Možda sad pravo vreme za jahtu. Ja glasam kao da kupite farmu. Nećemo da kupimo farmu, nije ja znam da nekom, ako se neko tek uključio u naš kanal, pa onda vidi kupujemo auto, kupujemo kuću kao koga ovi maslaju, onaj ko nas prati zna. Sve ovo što mi kupujemo se kupuje na kredit koji će sam sebe da otplaćuje, tako da nećemo kupiti ni jahtu, ni farmu, kupit ćemo kuću, to jest kupili smo, zdravlje Bože, pričat ćemo još o tome, kuću, tako da sad možda za 5 godina ako to sve lepo krene, da kupimo i jahtu neku. Farmu ne verujem da ćemo moći da stignemo dotle, ne verujem. Ali neki brodić, jahticu manju moguće. Copyright, kaže, Milice, moraš u videu da objasniš da Kanađani kupe kuću i ne okreće, samo se usele i žive tako i prodaju opet, naravno ne vezuju se kuće kao mi. Jeste, copyright u pravu si i on je sa nama već duže vreme, pretpostavljam da je on, javi se ponekad u komentarima, u pravu si i ja mislim ovu kuću, evo sad ću i da kažem kako god možete pišite u komentarima, znam da će biti kao wow.
ovu kuću što mi kupujemo, ja mislim da čak neće biti potrebe ni da se okreći. Vidjet ćemo. Opet ne znam. U toj kući su trenutno stanari. Kada oni izađu, kada to sve bude prazno, kuća je stvarno održavana, čista. Imat ćemo par stvari da uradimo unutra i useljujemo stanare i jeste u pravu si copyright. Tako rade Kanađani. Sad kad bi se ja uselila unutra, naravno da bi je i okrečila, kao što smo i ovu i okrečili, i podove sanirali, zamenili, stavili laminat i završavali sve što treba se završi, detaljno očistili, kako to već ide normalno kada se useljuješ, ali Kanađani bi se vrlo lako uselili u kuću koja je neokrečena i nastavili samo da žive. Tako da u pravu si i ne vezuju se za kuće. Zašto da se vežu? I ja sam počela tako da razmišljam već kad smo mi napustili našu zemlju i došli ovde, šta mene veže za ovu kuću ovde? Može da me veže da je deci blizu škola ili neke druge pogodnosti, ali generalno za kuću kao kuću se ne vezujem. Materijalno se ne vezujem, meni je kuća okej, ne patim za nekom prevelikom kuću, možda bi volila da je malo veća, ali sam skroz okej, zadovoljna, tako da ne vezuju se Kanađani uopšte za kuće. User, pretpostavljam XYZ, ponekad je sa nama, poznato mi je ovo, koji grad je u pitanju. U pitanju je St. Catherine, to je provincija Ontario. St. Catherine je 10-15 minuta od Nijagarinih vodopada, tako da je taj Nijagara region. Eto, taj grad je u pitanju. Ni na jedan komentar nisam odgovorila u ovom videu, zato što sam htjela ovako usmeno i davno nismo imali pitanja i odgovore, tako da taman da prođemo i kroz to i da neke stvari pojasnim. Znači, nije ovo samo serijal kao i sad ja vas vodim i gledamo kuće zarad pregleda. I to ćemo u nekom drugom videu obraditi. Kažem, opet, ko nas prati zna da stvarno je bilo razmišljanje o tome i da smo se razmišljali da uzmemo još jednu kuću koja će samo sebe otplaćuje, tako da eto, to je u pitanju. I mi smo još dosta kuće gledali sa našim agentom za prodaju, ali nismo mogli vam snimamo jer je to privatno zakazano da se obilaze kuće. To ne mogu da snimam zato što, eto, ali kada je open house, otvorena kuća, znači svako može da dođe i da vidi i da snimi. Samo da ne snima ako ima još nekih ljudi tu koji isto su došli da razgledaju kuću. Znači bez lica, samo je to stanje kuće. Petar Petrović, jeste uplatili osiguranje pre ulaska u kuću? To obavezno da uradite sledeći put. Petre, hvala ti na ovom pitanju. Ovo je šaljivo pitanje. Da li smo platili osiguranje kao životno tipa, pošto je kuća katastrofa, kao čeka se moment da li će se sruši ili neće. Nije baš do tog stadijuma, ali tu je negde. Pa pita da li smo platili verovatno životno osiguranje ako nam se desi nešto da smo pokriveni. Što vidim već 3 komentara ima odgovora na njegovo, kao ti još veruješ osiguranje. Ovo je bio šaljivi komentar. Nataša Tica je pitala, to sam već rekla na početku videa, da li u Kanadi postoji inspektor da proveri stanje kuće preko kupovine kao u USA. Da, Nataša, postoji. Kažem, inspektor izađe. Opet sad uzimam teme od nekog drugog videa koji ćemo da pravimo. Izađe inspektor, kaže ovo valja, ne valja, kuća je u takvom i takvom stanju i da svoj izveštaj, pošalje ti i platiš inspektora i on to sve završi. Naravno da postoji i da smo mi za tu kuću koju smo kupili to uradili. Big Bruda, pretpostavljam veliki brat ili tako nešto, kuća iz pakla, je li vaša slična ovoj? Pa nije, malo je bolja. Naša je malo bolja, ali nije ni slična. Sad, ne vidim ko mi je ovo postavio pitanje i žao mi je što ne mogu da vidim. Mislim da ipak da bi trebalo objasniti ljudima odnos vrednosti placa, to je zemljište, i vrednosti kuće. Pa bi oni koji ne žive u Kanadi imali malo bolju sliku šta je šta u ceni. Ovako oni samo misle kuća je vrednost, što nije tačno. U ovom slučaju vrednost zemljišta je taj koja je presudna u ceni i ovako kuću će malo ko obnavljati. Onaj ko je kupuje zemljište, ruši kuću i gradi novu. Slažem se. Što se tiče ovog komentara, slažem se. Znači zemljište vredi, jer je ovde imaju gde je ta kuća locirana, 200 metara odavde je doktor, imaju čak i male prodavnice za prvu pomoć ko ne ide u velike kupovine, ima vrtić, ima 2 vrtića, privatni i državni, ima osnovna škola, blizu je i srednja škola, jako dobra veza
autobuska sa svim delovima grada, jako dobra autobuska veza sa fakultetima i koledžima, tako da jeste, zemljište je na ceni. Ja opet kažem, verovatno onaj ko je kupit će da je sruši. Nije neki plac veliki da može da se zida sad neka pozamašna i velika kuća, ali pretpostavljam da će tako biti ako je uopšte neko bude i kupio. Još uvek kuća nije prodata. Kada sam ja bila taj dan, imali su jednu ponudu, zvala me ona agentica, nisam se ni javila, nego mi je ostavila govornu poruku. Mislim, neću da ga ne bi je kupila sigurno i da nemam kuću i da mi je stan i pani, ne bi je kupila stvarno, jer je kuća, kupuješ samo brigu i čekaš kad će da se sruši, da se probudiš da nemaš kuću, jer takvu kuću ne možeš ni da osiguraš, neće niko da ti osigura. Ako ti ne valja temelj, ko je lud da ti osigura kuću ako ono u samom startu nije okej. Tako da jeste, znači to je ono što sam i rekla na početku videa, cena zemljišta određuje cenu kuće i nadam se da će neko da je kupi i da će možda srušiti i osvanuti neka lepša tu. Ne bi voljela niko da je kupi, da se zaleti i da je kupi, da živi u njoj, stvarno ne bi voljela. Pozdrav Micika i Teodora, ova mi se najmanje svidela po svemu do sada, mnogo ulaganja treba od prozora, kuhinje, kupatila, vrata, podruma, temelja, ako pridržavaju metalni nosači, nećete još dugo. Naravno, ko nema za bolje i ova će mu dobro doći. Eto, barem si nam pokazala šta se sve prodaje trenutno. Meni je ovo zanimljivo da gledam. I što se toga tiče, da stvarno ne mogu ja da kažem, dosta pregleda imam na ovim videima, znači da generalno ljude zanima koje se cene kreću. U Kanadi kuća, eto opet St. Catherine je to blizu Nijagarinih vodopada, isto od granice sa Amerikom smo 15-20 minuta maksimum. I kaže da joj se najmanje sviđa ova kuća i meni se najmanje sviđa i kaže naravno ko nema za bolje ovo će mu dobro doći, ja se nadam i onaj ko nema za bolje da neće kupiti ovu kuću jer kupuje samo brigu. Ako misli da živi u njoj i ako je ono na knapova da dobije kredit i da živi u njoj, ja ne bi voljela, stvarno ne bi voljela da neko dođe tu i da živi. Željka kaže. Opet Željka, da, njoj sam dužna, ali stvarno žena lepo ispisala i ona isto živi u Kanadi i stvarno može, ko uleti prvi put na taj moj video o ovoj kući, može da stekne pogrešno mišljenje o Kanadi. Ova kuća je predviđena za rušenje. Zemljište na koje vredi je 300.000. Milice, probaj da prikažeš ovo kao jedinu opciju, jer to je i agent u pozadini objasnila. Pazi da ne ispadne za ostatak sveta da je ovo klasična kanadska kuća, pošto primećujem da mnogi to tako shvataju. Lep pozdrav. Jeste, nije ovo klasična kanadska kuća, ovo je daleko od klasične kanadske kuće. Ovo je kuća koju smo snimili da, eto, pokažem pošto ste govorili za one kuće do sada da su skupe, da pokažem, eto, šta može se kupi za neke jeftinije novce. Samo da pogledam da li mi je ovo za kraj. Anunnaki je napisao, prenapuhani za nekretnine lobby, posebno Kanada. Para će sve to na proleće za minimum 20-25%. E sad, što se tiče ovog pitanja da je prenapumpano, jeste. Ako je ovo moja kuća u kojoj ja živim pre 20 godina vredila 100.000, a sada vredi 500, jeste prenapumpano. Slažem se, ali ovde hoću da iznesem svoje mišljenje. Anunnaki kaže para će za 20-25% cene kuće na proleće. Ja mislim da neće. Mislim zato što cena zemljišta ili ti porez na zemljište ne pada, tako da ne može ni cena kuće da padne. Sad, ovo je znači moje mišljenje, naravno vi pišite u komentarima vaše ili ako imate neke informacije da su proverene, šta vi mislite. Sve kuće, kako to da kažem, oni ljudi koji kupe pa prodaju skuplje, to se zove flip, sve te kuće su već za vreme korone okrenute. Mi smo uhvatili zadnji voz da kupimo ovu kuću kada je počela korona, dok nisu počele cene da divljaju i to baš da divljaju. Znači, ja mislim da je možda ostalo, da kažem, ajde sad u Ontariju, da 5% kuća nije već prodata od strane prvog vlasnika. I znači, taj prvi vlasnik, sad uzimamo primjer moju kuću, koji je ovu kuću platio 100.000 i prodao je meni za 400.
I ako ova moja kuća cena padne na 250, 300, 350, nebitno, ja je neću prodati. Ona može da padne cena i može da mi je država ili ko već procenjuje da je jeftinija nego što sam je ja platila. Sve to stoji, ali ja je neću prodati. Pa nisam luda da je platim 400, prodam za 350. I mislim da tako većina ljudi razmišlja. Ok, radije ću da se pomučim, da se odreknem dosta stvari, da bi zadržala kuću i plaćam taj kredit, nego da je prodam jeftinije, jer nema poente. Nema poente. Ona može, ja kažem, može da se desi da padne, ali ja iskreno ne verujem da će pasti cena kuća. I moje neko predviđanje i razmišljanje je da ako budu padale cene kućama, to će biti maksimum 5%. Ne može više od toga da padaju cene. Ova kuća koju smo mi kupili druga je opet na jeftinijoj strani sa onim što nudi, zato što kupujemo, pretpostavljamo, od prvog ili drugog vlasnika. Ali pretpostavljam da je prvi, čim su stanari, podstanari unutra već 15 godina, znači da je to prvi vlasnik. Tako da ta kuća je već otplaćena sigurno, plaćena je recimo $100-150.000. Sada se prodaje za mnogo veću cenu, tako da ja mislim da je to jedna od tih 5%, što ja mislim da kuće koje nisu prodate za vreme korone, kada su cene kuće, boga mi, ludovale skroz. Tako da jesu prenapumpane cene, ne verujem da će padati, jer rasle su cene kućama, rasle su cene namirnicama, rasla je cena gorivu koja neće padati. Nijedna od tih cena neće pasti i raste su i nesrazmerno, ali su rasle i zarade. Ne kažem da su pratile u stopu porast svih ostalih cena, tako da mislim da bi bilo sumanuto, opet kažem, ovo je moje mišljenje, neka moja logika, da bi bilo sumanuto da je porasla cena rada, a da cena kući pada. Ali živi bili pa vidjeli, vraćat ćemo se i na ovu temu, eto i na proleće, možda i na zimu sljedeće godine, pa ćemo ispratiti i vidjeti šta se dešava. Znamo da se uvek izmišljaju neki virusi, ratovi, mislim, ne kažem da se izmišljaju, ali uvek se neka situacija svetska nametne, kada to žele da se izravna, na što mi ne možemo da utičemo, niti se opterećujem time, živim danas kako mogu. Za sutra, kada dođe sutra, ćemo da vidimo. I tako. Drugari, to mi je to što se tiče neka pitanja. Bilo je dosta, znači, vaših komentara. Opet, eto, to je ono neki suma sumarum, neko moje razmišljenje, neki fakti i neko moje razmišljenje, kako ja mislim da će to sve da ide i da se razvija. I kažem vam, opet pišite u komentarima kakvu kuću biste volili da vam snimim. Možete da napišete da li da ima 2-3 sobe, da li da na 2 sprata, 1 sprat, nebitno, i do koje cene. Sigurno ću još jednu kuću snimiti kada bude neki open house i jedan stan. I da vam prezentujem i to, znači kuća će biti na malo skupljoj strani i stan, eto, ne znam šta se nudi, pogledat ću malo, eto, da vidite koliko se kreću cene stanova. Znači, imali ste do sada kod nas na kanalu te neke kuće srednje vrednosti, imali ste ovu kuću najnižu koju sam ja do sada našla na oglasima da se prodaje. Vidjeli ste šta koja nudi. Zdravlje Bože, uskoro će vidjeti i našu novu kuću. Ja se nadam da će i sve ispasti kako treba i da će se taj uslov ispuniti koji smo mi dali da bi kuća bila naša, a u tome ćemo u nekom drugom videu. Tako da ostajte dobro, pišite u komentarima šta vas zanima, da li biste želeli još da vidite kuća u Kanadi. Like, share, subscribe, Instagram, Facebook, na YouTube ona zvezdi što leti, to jest hype, pa se vidimo u novim avanturama. Ćao!